Considero a América Ai. Benzi šta ih briga. Šta je s četnicima? Kažem, četnici deru američke penzije, a mi ovde gledamo kud sunce zalazi. Nama zalazi sunce na obe strane, i na istoku i na zapad. Gde god se Ne treba. okrene, sunce zalazi. Nekod se okrene, sunce zalazi. Tako je, E. kažem, ovde pozicija kod nas u Beogradu, jeli, u Srbiji, u A Beogradu na profesore, vodi. kako gledate na tu težnju koja je bila u vreme našeg života u Jugoslaviji? Kako gledate da se izjednače četnici i ustaše? A to je bilo zato što su ustaše sarađivale sa partizanima, a trebalo je da nisu, jer su ovi posle partizani glumili da nisu ništa imali s Nemcima, a u stvari su imali. I imali smo i Tito je bio u stvari jedno vreme i agent Abvera. To je u vreme kad je Abwehr je služba koja nije samo Hitlerova nacistička, to je obaveštajna služba bila Nemačka i pre Hitlera i pre 1933. godine, i kad je Tito ubio ove po Parizu komuniste, on je u stvari bio likvidator kominterne, i tu i posle u Španiji, što je o čemu govori Salvador Dali, koji je bio Frankov agent. Salvador Dali je bio isto agent, jeli? Tako da je znao vrlo dobro šta se dešavalo u španskom građanskom ratu, i o tome piše Rodoljub Čolaković, Kuća uplakana, čuvena njegova priča o svemu, i između ostalih i o tome kako je, pošto je stanovo u istoj sobi sa Brozom u Parizu, on dođe uveče pa pere krvave ruke i tako presvlači se, znaš, posle likvidacije. To mislim, ljudi, misle tek tako se postaje predsednik Jugoslavije i Broz. Ma ima to da zaslužiš, i to kako. I Tito je bio Belivuk onog vremena. U stvari, samo sa očigledno boljom silom je imao ovaj pakt sa Kominternom. To je međunarodna mafija bila. Nije bila samo domaća ova narkodilerska, ova pacerska mafija, koja nije u stanju da preveze više ni brod iz Kolumbije do Španije, nego ih uhvate na pola okeana. Bruka, bre, bruka. A Nemaju. kako gledate danas na odnos Srba i Hrvata? Prvo, Hrvati ne postoje u stvari. Zašto? Zato što oni nisu ništa drugo nego Srbi koji su pretvoreni u Hrvate. A Srbi ne postoje sada realno. Nemaju državu i nacija je u izumiranju. Znači, Hrvati su Srbi koji su promenili veru. A opet ima nekih koji tvrde da Hrvati nisu uopšte Sloveni, nego da su to Goti. Jer su Ostrogoti i Vizigoti, jeli, osvajali staru Rimsku imperiju, pa prema tome došli su naravno i do Dalmacije, došli su i do Epidaurusa, jeli, do Cavtata, došli su do do Solomonovog hrama. A gde je pravi Solomonov hram? To je Dioklecijanova palata u Splitu. Tu ima Domagoj Nikolić, jedan čovek koji je napisao knjigu o svemu tome. On je tačno gledao orijentaciju Solomonovog hrama, način gradnje, ono, potpuno se poklapa. E sad, da li je Dioklecijan, koji je progonio hrišćan, da li je on pravi u stvari kopiju Solomonovog hrama, ili Solomonov hram nikad nije ni postojao, pa je antidatiran u prošlost, a u stvari ga je izgradio Dioklecijan, to možete da pitate našeg stručnjaka, doktora Domagoja Nikolića. Vrlo zanimljiva knjiga, uzgred budi rečeno, na bazi fakata, jel? A šta ćemo sad? To su pravi Hrvati, oni koji izmišljaju svoju istoriju, a ne ovi koji tvrde u stvari da ih Srbi ugrožavaju. Koga Srbi ugrožavaju sem sebe, to ne znam. Sebe da. Dobro, ali kako na to, recimo, danas je ta ostrašćenost još uvek na tom visokom nivou. Eto, prošlo je oko 2 decenije, prošlo od Oluje, recimo. I to Da. uopšte nije, taj odnos između Srba i Hrvata nije rešen. Dobro, imamo korene, korene, ajde, Čehe. dobro, na FDU smo čitali Dundo Marave i Marina Držića,
pa imamo Pa da. drugačiji pogled na sve te priče. Ali kako gledate na ovo da je to oslobodilački rat za Hrvate, Oluja, a za nas je pogrom 200, kažu 50.000, ne znam koliko hiljada ljudi koji su stvarno obespravljeni, ostali bez kuća svojih, bez svog ognjišta i iz pa, vidi tragedija. Sad, pa čemu, mislim, pa život je uopšte tragedija. Život je, kao što smo rekli, smrtonosno obolenje. Čim se rodi, svakim danom si bliže smrti, kraj. Znači, to ako tako gledamo, onda je strašno. Uzme, budi rečenje, interesantno je da više ljudi umire ovako u miru, a najviše u krevetu. Manje nego, recimo, što gine u ratu, prosečno. Kad bi, na primjer, uzeli prosek umiranja za svaku godinu i podelili ove ratove koji se povremeno događaju, videli bi da u ratu, tako reći, najsigurniji čovjek. Mislim, što se tiče umiranja, a da ono, najstrašnije kad legneš i ne znaš da li ćeš osvanuti. U krevetu je umrlo najviše ljudi i dobro i u raznim nekim drugim okolnostima, oko 30 milijardi ljudi. E sad, pazi ovako što se tiče Hrvata i Srba. Hrvati su bili pod Austro-Ugarskom, znači pod zapadnom silom koja je ipak imala i carski barok i Beethovena i Mozarta i ovaj, veliko slikarstvo. A mi smo bili pod istokom, pod Turcima. Jednim delom pod Turcima, drugim delom pod Vizantijom, koja je u stvari stara grčka helenizam, u stvari. To je helenistička kultura koja se pretvorila u hrišćanskom periodu, ona se pretvorila u stvari i kasnije u 11. veku u pravoslavni fanatizam. E, to je to što je odvojilo u stvari nas i Hrvate, jer za nas je Bog ljubav, a za njih je Bog istina. To je nepomirljivo. To je apsolutno nepomirljivo. I ovo što se desilo inače u Krajini, to je izdaja srpska. To je apsolutno bila izdaja srpskog vrha toga naroda, počevši od Jovana Raškovića. Jovan Rašković koji je bio neuropsihijatar Tuđman u 2 godine u zatvoru. To znači francuska služba za koju radi Jovan Rašković, radio je li, i Tuđmanov GRU, oni su već sarađivali u stvari na tome da ovaj vodi pobunu kasnije, je li, pošto Tuđman je bio u zatvoru za vreme Tita, a tada je Jovan Rašković bio neuropsihijatar u Primoštenu, u Šibeniku, imao vilu, ali je bio na nacionalnoj liniji ovoj sa Dobricom Ćosićem, koji je bio engleski agent. Zašto? Zato što francuske i engleska službe imaju razne ugovore o saradnji, najzvaničnije. Tako da uvek imate tu kombinaciju englesko-francuske agenture. Recimo, Mila Alečković govori kod ovoga Dragaša. Eto, to je ta ista kombinacija. Pa nije, uvek hoću da približim narodu, jer ljudi danas slušaju dosta internet, prosto da vide o čemu se tu radi. Da je tu uvek ista ove linija saradnje. E sad, narod nije shvatio Raškovića neozbiljno kao što je trebalo i da ga isteraju motkom u Beograd na vreme, nego su ga sledili kao proroka. Jadni, primitivni, mitološki, srpski narod koji je mislio da je sada došao sa bradom njihov srpski prorok, novi Jezekilj, razumeš, koji će sad da ih izvede iz hrvatskog ropstva i da im da državu. To je sve bila čista laž. Laž najstrašnija i na kraju su te ljude prepustili, ali ko? Pa naš, ja čuo sa ova dva uha, čujem, u istoga dana govore Lilić, predsednik Jugoslavije, Milutinović, predsednik Srbije i Milošević, predsednik SPS-a, predsednik svega i svačega, njih trojica govore, sva trojica protiv vlade u Kninu, protiv onog Zubara Babića nesretnog što su ga zadavili posle u Hagu, tako da mu je bio kajš uži od masnice kojom je zadavljen, pa su rekli da se samoubio, neke budalaštine, ali okej, Srbi to gutaju, Srbi gutaju svaku glupost, pa i to. I šta je bio? Od njih su trojica otpisali potpuno, ali potpuno otpisali taj narod u Krajini, zato što je narod u Krajini, to treba da znamo, narod u Krajini je u stvari
američko-engleski operativni centar bio u Hrvatskoj, na koji se oslanjao Tito, jer su uvek Ličani bili i generali i policija i bili su u komunističkoj partiji Hrvatske oni kontrolni funkcioneri, oni koji su u stvari sve to kontrolisali. E, kad je došao Tuđman, jeli GRU, i kad je bilo reči o tome da Hrvatska hoće svoju lisnicu i svoju strojnicu, e, onda su se ti Srbi pokazali kao nesavitljivi, odnosno kao sluđeni ljudi koji hoće nešto što u stvari nema nikakvo međunarodno pokriće, a nema pokriće ni u samom Beogradu i njihovoj potpori iz Beograda. Tako je to bila čista budalaština. Onda je Mladić pokušao, Mladić je napravio grešku, jer on je, mislim, čovek u stvari isto primitivan, i on je osjećao to narodno bilo, to kako kuca narod, i teo je u stvari da brani krajinu vojskom, pa su mu ubili čer. E, onda je shvatio, znaš. To je, inače, Mladić je slušao ovde ruske komande iz Beograda, a šef celoga naše generalštaba je bio agencije Perišić. To je vrlo interesantno. Kao što su agenti Cijaši bili i ovi nesretni grupa 69, pukovnik Bogi Stojmenović. E sad, koga je zaredio, koga je u stvari inicirao pukovnik Bogi Stojmenović da dalje nastavi prosrpsku propagandu ovde, to je Goran Šarić. Goran Šarić je direktno u stvari agent Bogija Stojmenovića. I to, mislim, on sam izjavio na Mašinskom fakultetu. Ja čuo da ga je on oduševio čime Šajkačo. On, njega koji je završio teološki fakultet, mislim, katolički, i kad je vidio Šajkaču, on je shvatio da Srbi jedino imaju pravo, da je to narod Boži i da su to žrtve istorije, i mora da dođe u Srbiju da hvali Srbe, umesto da to čini u Hrvatskoj, kako bi to bio osnovni red. I tako dalje. Hoće da kažem, sve to tako ide. Srbi i Hrvati u stvari su podeljeni na zapadnu i istočnu civilizaciju. O tome se radi. Jer tu gde je stvarana Jugoslavija, tačno po sredini, tu ide u stvari pukotina između dva sveta, zapada i istok. I sad ti tu praviš državu. Obraćam se kralju Aleksandru, koji je, mislim, najveći antisrbin, pa zatim Pupinu, drugom najvećem antisrbinu, koji je bio i sve snage za ujedinjenje i koji je plaćao to ujedinjenje. On je neverovatnu količinu novca dao za srpsko oružje, dao 15-20 hiljada stipendija srpske dece, sve da pokrije taj užas koji bolje da se ni nikad desio. O tome je reč. Jer kad dođete nekog da prevarite, prvo ga razmekšate, a to se radi donacijama. Evo ti pare, evo dajde, bit će sve u redu, ne brini ništa. I onda on nasedne, to jest nesretni Srbi nasedno, i bude to konačno ujedinjenje. I treći koji je bio, možda jedan u stvari manje se pominje, jedan od najgorih, to je Jovan Cvijić, sa antropogeografijom, koji je kao naučno objašnjavao zašto ti narodi treba i mogu da žive zajedno. S druge strane imate Dvornikovića, koji je pisao karakterologiju Jugoslovena, gde je rekao da ti narodi koče jedni druge i u stvari će početi jedni druge u bilo kom momentu neke slobode, znači kad ne bude diktatura, da mrze, e, da je bolje da se rastave pre toga, odnosno da je najbolje bilo da se nisu ni ujedinjavali. Karakterologiju Jugoslovena zabranila je Kraljevina Jugoslavija pre Drugog svetskog rata. A ova Cvijićev ovu priču koju je on malo, da kažem, i metaforički izrazio, eto, sagradili smo kuću na putu, to jest sve prelazi preko Balkana, što je tačno, ali postavlja se pitanje zašto su oni bili za ujedinjenje za Jugoslaviju. I pobili su Apisa, Malobabića, ovoga, kako se zove, Bože, sve su pobili ove crnorukce. Njih su likvidirali. Njih su pokokali, jer su oni bili praktično, ometali su, jeli, ujedinjenje Jugoslavije. Inače, jako dobar prijatelj Apisa je bio i Mustafa Golubić, koji je bio ruski general NKVD-a i takođe po toj liniji mrzeo Jugoslaviju kao tako.
I lično kralja Aleksandra, i lično je pretio kralju Aleksandru na Terazijama. Jednom prolazile su koči, on je sedeo u kafani Moskva. Kafana Moskva postoji tamo od 1906. godine. Niko je nije gađao. Uvek tu sedi kogo dođe. Bilo koja vlast, bilo koji okupator. Bilo u bašti ako je leto, bilo unutra sluša jeli klavir ako je zima. I on je skočio i pritrčao koči, zgrabio kralja Aleksandra za gušu i rekao, kaže, slušaj, kaže, to što si uradio, dobit ćeš natrag, to jest osvetit će se. I već, naravno, 934. se kralj Aleksandar upokojio. Međutim, šta je interesantno? Ko piše roman o Mari Oršić, znači ruskoj agentici koja iz Čikaga donosi revolver koji je dat Vanču Mihajlovu, odnosno ovome vladi Jel on Georgijevu. Srbin? Ko? Pavelić. Pavelić. Pa bio bi Pavel da je Čeh, jel da? Nije pa nego šta je, bre. Pazi. Pa vidi, ovdje postoji jedan pranarod ovde koji je posle se mešao sa 17 drugih naroda, govorimo o pranarodu od pre 10-11 hiljada godina. I onda su se tu rađale razne varijante. Međutim, osnova svih ovih naroda, a hoćeš i jezici, su takođe istog porekla i osnova je ista. E sad, samo da završim. Dakle, Marija Oršić, ona donosi pištolj kome? Anti Paveliću i daje mu. 935. godine, znači godinu dana nakon atentata u Marseju, Pavelić piše knjigu, roman Lepa plavojka i objavljuje u nastavcima to u Parisoaru, večernjim novostima francuskim u nastavcima. Tako da iz tog vremena sve stoji, mislim, to je autentični dokument. Pavelić onda još nije znao da će biti Pavelić. Interesantno je inače da Pavelić u Italiji piše knjigu Između dva sveta, te taj naslov na nešto podsjeća. To je bio njegov dnevnik. Pazi, Između dva sveta, to je dnevnik Pavelićev koji vodi u vezi kontakata NDH i Rusije. To je jako zanimljiv jedan dokument. E, ista knjiga sa istim naslovom je i u autorstvu našega doktora koji se smeje svim virusima, posebno najsmešnijem virusu korone, a to je doktor Branimir Nestorović. Između dva sveta Pavelić, između dva sveta doktor Branimir Nestorović. E sad, kakva je to sličnost, ja ne znam. To neka To se... je veza neka, jel? Pa, po naslovu je veza, vidjet ćemo i za naslov. Dobro, ovaj nije Nestorović emisiju između duhovnog i materialističkog Pa ste sveta. se okomili na tog Nestorovića kad je on tako popularan u javnosti. A hoćemo da mu uzmemo popularnost i da počnemo pošteno i bogato da živimo, a ne samo ti bivši SPO-ovci da tako žive. Eto, to je razlog. Mi smo potlačena klasa. Mi smo intelektualni proleteri čoveče koji imaju nameru da se ujedine na srpskom terenu i evo šta će njima biti posle toga. Profesore, koliko vam je penzija, profesore? Ja nemam nikakvu penziju, uzeo sam neki kredit, razumeš, ostane mi 15.000 od penzije mesečno, zato se ovako lepi mršav. Ja sam konstantno na autofagi, razumeš, kad platim sve, nema ništa ne ostane. Pa smešno, ali mislim, naravno, ja E, nisam čovek materijalista. pošto ste vi jedan od najvećih Teslijanaca, moja ćerka Nora je rekla da vam obavezno platim struju za septembar. Važi, odlično. Ma da, ne, Idemo u dobro. elektrodistribuciju i kako se zove, pustit ćemo gledaocima kako se to plati. Nema problema. Ma ne, ja ću tebi da pripremim neke čekove, pošto smo mi Teslijanci, tako je Morgan da poslao čekove Tesi. Samo da potpišeš, ja ću posle te iznose da unosim, kako bude to, je li trebao. Nema više čekova, može samo kripto, kripto. Ti si GP, ja sam NT i to je to. Vi ste rekli da je Porfirije krunisan u kripti, tako da ćemo i mi sa tim parama, kripto parama. Ja, pa ne samo to, nego pazi, ti kad slušaš zvona ove crkve nesretne, naše hrama Svetog Saja, prvo šta ima crkva da se zove hram? Svaki muzej se zove hram, hram muza. Hram nije ime za crkvu, to je potpuno, to je prethrišćansko ime za bilo kakve bogove ove paganske.
To smešno, kakav hram sjećaš? Je, patrijar je vezan za Hrvatsku, je li tako? Pa rekao je da obožava Hrvate i Zagreb i sve, da. Da. Pa dobro, to možda, možda je to neka veza da se ta dva entiteta zbliže i pomire. Znaš šta, svi su pomireni, samo nisu shvatili, niko im nije rekao da su jedinstvena globalna civilizacija, jer oni ne razumeju šta je mobilni telefon, ni Hrvati, ni Srbi. Niko to ne kapira. Oni misle da su se odvojili i da su na zapad. A sekretar NATO-a je sin Staljinovog špijuna Stoltenberga, koji je odrastao u Beogradu. NATO, gde su ušli, razumeš, vodi čovek koji je odrastao u Beogradu. Završena priča. Pa Hrvati ne shvataju ništa. Oni, da kažem, imaju tu jedno, to ezoterisko skriveno jezgro katolika koji vodi hrvatsku politiku i to ih spasava. Onda imaju dobru rusku ispostavu i dosta dobru englesku ispostavu. Hrvati uopšte imaju jako dobre te, isto kao Bugari. Hrvati i Bugari tu mogu da jedni drugima pariraju, jer jedni i drugi su centri službi. I to ih spasava. Onda službe nađu neki izlaz, neće, služba neće da mu gađaš kafanu, razumeš, ovim raketom, kinđalom, nego napravi tu fino da bude hladovina, klima i onda da se raspravljaju špijunske priče. E, to je, da kažem, hrvatski uspeh. A Srbija razglavljena potpuno, zato što smo mi bez, pazi, naša crkva je izdajnička crkva. To nema govora, to on uopšte ne radi za srpski interes. I to je, da kažem, komunistička crkva koja je transformisana u nacionalističku crkvu koja vuče na srednji vek i govori velike formule, a pritom, ne znam, Makedoniji poklanja manastire, Kosovu takođe u stvari je sve dala i tako dalje, nema tu. Prema tome, to su sve laži, brate. Mislim, mi treba konačno da se osvestimo i da shvatimo da smo mi narod tehničke inteligencije, teslijanska avangarda koja treba da predvodi svet time što će od Srbije napraviti oazu harmonije, jedan model svetskog društva koji će biti transplantiran odavde na celu planetu. E, to mi treba da radimo i toga treba da smo svesni. Naravno, ko toga ne bude svestan, on će se razboleti i umreti. Nije kletva, nego znam kako funkcioniše etar, odnosno kako funkcioniše duša u odnosu na telo. Dakle, kada se nauri duševno, to je elektromagnetsko polje oko svakog DNK, razumeš, to je u stvari aura. Kad se tu pojave promene, a to može da se detektuje Kilianovom fotografijom, najobičnijom, to može da se gleda, brate. I da se snima. Isto tako i Korotkov to radi, on radi tim gasnim kamerama, to je nešto malo, zato što se oslobađa u stvari ektoplazma nalik na svetlosni fluid. To je ono što se oslobađa posle smrti. I to je astralni dublet u stvari koji izlazi iz tela umirućeg, pa može i to da se snima. Ali jednostavnije je ovom Kilianovom fotografijom, jer tu odmah vidite promene na auri. Čim se vide promene na auri, Vi možete da kažete da za 6 meseci do 2 godine će to da se somatizuje. Sići će u stvari na promene ćelija i organa. Zašto? Zato što DNK preko RNK informiše ribozom koje je malo telašce u citoplazmi ćelijskoj koje proizvodi belančevine koje u stvari izgrađuju organizam jer se on troši. I to, ta izgradnja organizma je takve prirode da ako se u njoj pojavi greška, ona se ne reflektuje momentalno na somatski nivo, na ćelijski nivo, nego, kažem, od 6 meseci do godine dana zavisi od tkiva, odnosno od organa. E, i to je to što treba ljudi da nauče od teslijanske medicine i da se medicina dalje u tom pravcu razvija, jer svetlosna regenerativna medicina je u stvari ona koja obezbeđuje fizičku besmrtnost čoveka, besmrtnost na par hiljada godina, ne mislim na totalnu besmrtnost, to bi vjerojatno i dosadilo ljudima, kaže, ajde bre, odvaja mi dušu od tela, ne mogu više da ustajem, da se oblačim, da idem, da jedem, da šetam, hoću da slobodno plovim, razumeš, kao jedna svetlosna sfera u astralu i da me nose karmički vetrovi. Jer, znaš šta je karmički vetar? Misao tog trenutka se nađeš na tom mestu u tom okruženju. Znači, trenutni prenos
misli na izgled okoline. Razumeš? To je fantastično. Da, ali profesore, Srbi vole da ih vole. Svako voli da ih voli. Pa ka, to u astralnom svetu je postoji to. To je opšta ljubav tamo. Pa čekaj, vidi ovako. Prvo, i u fizičkom svetu postoji opšta ljubav. Znaš šta je to? To je gravitacija. Ona samo ima privlačnost. Pa ne, ja sam napravio fizičke ekvivalente ezoterijskih principa kao i fizičku teoriju duše. Sve to ja imam urađeno. Vidiš šta je? Ti imaš gravitacija, znači nema repulziju, nema nikakvo odbijanje, nemaš antigravitaciju. To je znači princip temporalne uređenosti masa i energije u odnosu na prostor, odnosno u prostor. I to je totalna harmonija kosmička, ide odatle. I to ko je to shvatio? Pa shvatio Newton, shvatio Kepler, shvatio Galilej. Mnogi su shvatili, nije to jedan čovjek shvatio. Ali ko to ne shvata? Ne shvataju mase koje jure za parama i što je najgore, bore se protiv veštačke inteligencije jer hoće da rade, umesto robota. Da vam pameti šta čovek hoće. Ja pitam jednog, jeli, kaže, ti si protiv veštačke inteligencije. Ok, a hoćeš ti da odeš u Aleksinac u rudnik na 300 metara dole da kopaš ugalj i to treba da uradi robot. A, kaže, to je drugo. Pa čekaj, ako si protiv veštačke inteligencije, ne može se razvije to do tog stepena da zameni ljudski rad. Znači, potpuno moramo drugčije da pristupamo svemu tome. Kakav čoveče je transhumanizam? Pa pravi humanizam je u svakom robotu koji umesto mene nešto radi dok ja mogu da, ne znam, razmišljam, čitam knjige, rešavam problem deljenja nule sa nekim brojem i tako. Dobro, šta mislite o ovim 15-minutnim gradovima? Jer to nisu mali logori. Pa to su, vidi, to su te infantilne ideje bez upliva visoke svesti i bez, u stvari, hipoteze vremena u nauci. Ti bez hipoteze vremena u nauci niti možeš da središ psihologiju koja pojma nema šta je to duša, niti možeš da fizički, znači na jednom višem stepenu fundamentalnih nauka, dejstva fundamentalnih nauka na osnovu svesti, da proizvode ono što nam treba, recimo beskonačnu energiju i sintezu raznih materijalnih oblika i svetlost. Na to kad uspemo, gde je problem? Ali profesor, evo sada nam najavljuju za sredinu septembra novi koronavirus i nove ove mere najavljuju. Pa znači nove humoreske, opet te najsmešnije viruse prave, razumije, koji će, umrećemo od smeha kad dođe taj novi koronavirus. Pa ko to, mislim, pazi ovako, ja ću na rakiju da pređem. Dve čašice. Vidi, to, ceo što si je u stvari da najava uvek treba da skrene pažnju od onoga što će stvarno biti. Eto, to je potpuno jasno. A ono znači, što vi će... ne verujete to da će da uspiju ponovo zatvore. Ja kod Srba ne vidim tu veru, ali van ovde na zapadu ne znam da li to može da... Na zapadu je dovoljno da objavi televizija da postoji virus, ne mora uopšte nikako virusa ni da bude. Potpuno je sve jedno, razumeš? Zapad je u stvari žrtva sopstvene propagande koja je plaćena od njihovih vlada koje obezbeđuju dobar život ljudima. I onda on ne sme da ne poveruje u vladu koja mu daje veće plate nego u Africi i u Srbiji. I to je onda ta samoobmana u stvari, to vlada. Ali gde je tu što? Spazi recimo šta se dešava. Naprimer, Rusi izmislili celu priču sa Prigožinom. Zašto? Iz jednog jedinog razloga. Da skrenu pažnju čoveče sa ono što se dešava sa BRICS-om. Pa to je suština. Oni su uspeli, kad je Saudi Arabija ušla u BRICS, pa sve je jasno onda. Oni znači sada fosilnim gorivima 71% kompletnih rezervi svetske nafte sada je u BRICS-u. Šta će ovi da vode, kakav rad da vode, pa tenkovi još uvek idu na mazu, nažalost. Ali ruski leteći tanjiri, ove što im je napravio Tesla u fabrikama Škoda, oni idu na progravitacioni inženjering. To i ne zna niko šta je, neću ni ja to sada kažem, da me posle ne jure nacisti ovi
koji nisu preživeli. Ne mislim ovi što su ih sudili, ovi Eichmann i oni, to su budale, nego ovi koji rade iz astrala. To je to. Ako imaju idealizam nacistički kao cilj, a znaš šta je nacistički idealizam? Pa to je Ibermensch, Nietzsche, to je nadčovek. To je to. Ali, iznad nadčoveka... To su Srbije. Ne, ne, Srbi imaju pojam svečoveka. To je pojam koji je uzeo Dostojevski. Tu je nadčovek samo jedna podvarijanta. Znaš, nije to. Tako da je i normalno da su onda Rusi pobedili Nemce. I pazi još nešto. Da se vratimo na Hrvate, jer je li istina da su Rusi u stvari na strani Hrvata i da su im dali recimo S-300 svojevremeno u vreme njihove borbe za slobodu? Naravno da jesu. Pa to je rekao i ovaj Josip Manolić, koji je bio prvi predsednik vlade Tuđmanov. On je rekao, šta hoće ovi domoljubi, oni pričaju da su oni doneli slobodu Hrvatskoj i Hrvatsku državu. Donela je UDBA, mi smo to izborili, što je potpuno tačno. Razumeš, Manolić je bio predsednik svih zatvora, uključujući i Golog otoka. Bio je ono direktor, nije predsednik, direktor, za vreme druga Tita. Nije to, to su u stvari, kad pogledaš korene, potpuno je apsolutno, odnosno sve jasno. Jer kraljevina SHS je bila pod ruskom okupacijom, ali lepo prikazanom, i ta ruska okupacija je bila belih, takozvanih Rusa, znači ove obrazovane aristokratije. Zaista, na primjer, Cetinska gimnazija je imala u svom sastavu sve profesore univerziteta u srednjoj školi, u to vreme, Ruse i tako dalje. Zašto to kažem? Pa zato što u stvari je ta vojna baza ruska koja je bila u Sremskim Karlovcima, pa posle toga u Beloj Crkvi, od 50.000 naoružanih ljudi, i to je za ono vreme sasvim solidna vojska. E, to je, znači, imali su vojnu bazu, a onda su za vojnu bazu imali celu Titovu Jugoslaviju, a sad u stvari, pošto je novo vreme i pošto je sad tehnologija i pošto je sad važnije ući čoveku u veru, znači ući mu u reprogram samog njegovog cerebruma i prosto ga preumiti, to se sada radi na etničkim malim zajednicama koje su rascepkane. One su dovedene sve u sukob: Srbi, Hrvati, Albanci i Srbi, Crnogorci i Srbi, Bosanci i Hrvati. Svi oni imaju, da kažem, taj neki odnos sukoba, a zapravo svuda sede u svim tim etnicitetima, jer posebno recimo Izetbegović. Pa Izetbegović je čist ruski agent. Mislim, otac, ne ovaj naravno, nego ovaj to preko Turske, to je kakva kombinacija. Ali ovaj otac, Ali Izetbegović. Kad sam ja čuo za Ali Izetbegović? Pitam ja. Prošli put sam pričao kad sam čuo za Vuka Draškovića. Kad je kao komunista napadao Plastični Isus, film koji je kritikovao Tita, koji je pokazao kako se Tito šminka pregovora studentima. O, to je strašno bilo. Okej. Kad sam ja čuo za Aliju Izetbegovića, postoji nešto što se zove Zavod za kulturni razvitak u ulici Rige od Fere kod Kalnegdana. I sad tu je izlazio časopis Kultura. Šef toga, direktor tog zavoda je bio jedan izraelsko-jugoslovenski obaveštajac, Eduard Dile se zvao. I on je bio jedan od tih komesara za kulturu. Eduard Dile je inače pokrenuo celu priču o vunenim vremenima Gojka Đoga. Oni su tada jevreji, ali ne mislim zato što su jevreji, nego zato što su to ruski jevreji. Oni su komunisti. Oni su u stvari gurnuli čitavu tu priču protiv Tita i na taj način probudili četništvo i ideju srpskog nacionalizma, kraljevske vojske u otadžbini, mi smo Srbi, mi smo patili, dosta nam je svega, u Bosni. Gojko Đogo je Bosanac, radio tada u Domu omladine. E sad, pazi ovako, taj Zavod za kulturni razvitak, on je izdavao časopis Kultura. I ja slučajno vidim, primao sam časopis, ali taj broj nešto je bio promakao, međutim, kroz mesec dana ja vidim
da je neki, za mene tada neki, Alija Izetbegović, objavio, časopis ima jedno 150 strana, na 80 strana, znači dve trećine časopisa skoro, on je objavio tekst, kao teorijski tekst iz kulturologije pod nazivom Vjera, filozofija, umjetnost. Ne, umjetnost, nauka, religija. Umjetnost, nauka, religija. Znači sva polja pokrio čovjek, jednog dana bit će sva polja pod njim kad bude predsjednik država. Ali to se tada nije znalo. On je posle toga objavio islamsku deklaraciju. Hoću da kažem da je to, da je Alija Izetbegović u stvari ruska vojna, jevrejsko-jugoslovenska linija. Je radio za službu od početka. Druga je sad stvar, jer u druge ljude se nema poverenje. To mere. E sad, druga je stvar što onda oni njega povežu sa ovom, kako se zove, Amerikom, pa onda on preko pazi, lično mi pričao sadašnjeg ovoga Jusuf Spahića, on je valjda imam šta li je, ove džamije ovde u Beogradu, e sad otac, koga sam slučajno upoznao, eto priča, kaže, joj, kaže, i opet smo morali nositi novac za Aliju Izetbegovića. Alija Izetbegović tada objavio islamsku deklaraciju i dobio 8 godina robije. Tuđman 5. To ovako uspud da kažem. Znači, pripreman je ozbiljno. Hitler je bio na robiji 2,5 godine. A Šešelj? A Šešelj je jedan od najboljih. Vidiš da on još radi. Ovi drugi ništa, šic. I pazio, i onda, i kaže, 100 su kolete sa parama, pa smo morali da mu nosimo. Znači, tako Rusi preko posljednika, preko Amerike plaćaju svoje agente u Bosni. Ja lično, evo, govorim kako sam to zaključio i zašto sam to zaključio. Tu je ono vreme i vidim ja, bit će tu belaja nekog, bit će tu cirkusa i on je, kad je objavio tu islamsku deklaraciju, u stvari de facto postao taj glavni poverenik. Ali pazi, ne samo jedne strane, nego i druge strane, svih strana. Kao musliman bio je, naravno, ovaj arapskog lobija, kao ovaj jugoslovenski agent komunistički, jeli, vojni, on je bio takođe zastupao i srpski lobi. O tome jeste ceo što, da Karadžić, da ga nisu Englezi preuzeli, Srbi ne bi imali od Republike Srpske ni RNS. Nego su Englezi u stvari sačuvali Republiku Srpsku i sad, i to šta će sad? Sad Dodigu kažu daj tamo idi kod Rusa, znaju i oni gde je vlast. I ovaj Jure Dodiga da napravi tu vezu da bi ostala ta jedinica u stvari u okviru Bosne. Znaš ko je za vreme ovog rata u Bosni, znaš ko je pravio najstrašnije i najgore i najkrvavije bitke između Hrvata i muslimana? Intelligence Service. Oni su to radili. Da bi spasli Srbe, da bi omogućili. A mi kažemo nama Englezi najveći neprijatelji. Mislim, Srbi su idioti za politiku. Oni ništa ne znaju niti razumeju. I sad kad mi kažeš da je Dodik, kaže, bio on kod Putina, mora da je ruski čovjek. Pa sve može biti sve ruskog čovjeka kad sedi kod Putina. Sedi i Prigožin kod Putina, pa šta bi? Nema to veze gde ti sediš. Gledao sam ove aktuelnosti, ove proruske. I bio je ovaj Saša Borović koji je napravio jednu vašu tezu u stvari, da, to je našu, da Srbija treba da se priključi Republici Srpskoj. Ste to čuli? Nisam čuo, ali to je tačno. Rekao nisam je da Republika Srpska treba da objavi Srbiji rat i da Srbija treba da, da prihvati i da bude, znači, da Republika Srpska pripoji Srbiju sebi. Pa važi, evo, ajde ti objavi rat, ti možeš iz Kanade, ti je lakše. Mi odavde... Biće neozbiljno, znaš, ako ti iz Kanade objaviš rat, to je... Ja sad kad dođem Denkovoj bašti objavljujem rat. Kupiš tenkove ovde, kupiš tenkove u kineskoj magazin. Sve vas pripajam Tesla i Tesla institutu u izgradnji, mentalnoj. Tako je, pa samo mentalnoj, za sada. Monumentalno. Monumentalno je. Tako da nema veze, to su samo u pitanju razni oblici budalaštine. Slovenačka budalaština, hrvatska
budalaština. Bosanska trostruka budalaština, oni kao imaju tri naroda. Srbi, univerzalna budalaština. Mi smo tu maksimalni. Jer totalno ne razumevati do te mere politiku, to je stvarno prosto neverovatno. Mislim, do koje mere u stvari je bilo ko nešto shvata u Srbiji izdao taj svoj nesretni narod, pa evo ja nešto pričam ovako sa strane, ja se bavim filozofijom nauke i u stvari sam proučavao vreme i to je to što mene interesuje. Najmanje me interesuje politika, ja mrzim politiku i zna duše i političare, a zašto? Pa zato što su mi oduzeli 40 godina života, gledam stalno neke ratovi i gluposti, da jednom da vidim kako se razvija kultura, kako se diskutuju filozofski problemi, kako napreduje nauka. Zašto? Pa zato što je to u stvari naš pravi prijatelj, a protiv pravih neprijatelja koji su starost, bolest i smrt. Samo nam nauka može, nas nauka može spasti. Rat sigurno ne. I to nikako ovde da ljudi shvate. A briljantnih ovde ima ljudi koji međutim s obzirom, i to je vrlo žalosno, s obzirom da su totalno negirani u toku života i da nisu ostvareni, oni jedva čekaju da tu neku svoju stvar koju nisu uspeli da realizuju od pre 30 godina neku ideju nekom ispričaju. I čovjek ne sme da digne telefonsku slušalicu jer sat ili dva sata neko priča neku svoju ludost koju u stvari je već isfantazirana, razumeš? Jer čovek ako ima neku nameru ili ideju, ako je ostvari ili pokuša da je ostvari, onda on dođe u to da se u stvari, kako bih rekao, suočava sa realnošću i na taj način odmerava svoje snage. Međutim, ako 20 godina ga totalno negiraš, a on u tu ideju pretvori u fiks ideju u svojoj glavi, i onda ga pustiš da priča, onda imaš u stvari jednu psihozu naroda koji je totalno neostvaren. Sad su u psihozu ušli i seljaci. A seljaci sad pričaju o Rio Tintu, o litijumskim baterijama, o jonskim hidrogen baterijama, razume? Potpuno prestali više, jer su u fazi odbrane od neprijatelja koji je delom imaginaran, delom realan, a oni umesto da preuzmu vlast pa da reše to na taj način, oni idu pa zaustavljaju gazelu. Policija se smeje, kažu dobro u redu, ovi kao blokiraju gazelu ovih 10 sati, ima drugi most, tamo samo zaobiđite i to je to. I sve manje ljudi. Ljudi ne shvataju da sve što se dešava u svetu je ezoterijski. Znači pravi čovek na pravom mestu, prava rečenica, prava šifra, pravi poziv, rešava stvari. A narod, mogu milioni naroda da izlaze na obe strane ili stotine hiljada kao Ukrajini. Izašle stotine hiljada Rusa, izašle stotine hiljada Ukrajinaca, 8 miliona Ukrajinaca proterano. Pa šta je rešeno? Pa ništa. Pa ništa. Niti može biti rešeno na taj način. Gluposti. Narod je glup do ludila. Tu se slažem sa Sokratom potpuno. Dobro, profesore. Dogodine na Cvetkovoj pijaci. Dogodine, prijatelju, u centru oka piramide. Ili Đermu. Imate još nešto da kažete što vam je na umu. Ja sam mislio da čitamo ova, kako se zove, pitanja gledalaca kanala, ali ovo mi je bilo, kako se zove... Pa dobro, aj jedno pitanje, evo da ja ne pričam sam. Jedno pitanje gledalaca i slušalaca. Jeste pogledali? Pa jesam svašta, ali ajde, ti imaš neko pitanje. Pa nemam sad... Nisi spremio emisiju. Dobro, ajde, drugi put. Poljubac iz mog ličnog unutrašnjeg kosmosa, vidi. E pa dobro, to je sada spoj suština. Zašto mešaš Jevreje sa Hazarima? I to je onako, ne kažem ja ti, nego je taj, kako se zove, user, znači anoniman čovjek. Slušaj, Jozef, da ti kažem nešto. Da li ti znaš da postoje Jevreji u Etiopiji i da su Izraelci pre jedno 30 godina slali grdne tamo avione da sve te Jevreje koji su tamne puti prebace u Izrael da ih spasu iz Etiopije? E, i šta se desilo sada sa Etiopijom? Etiopija, ostalo je dovoljno Jevreja u Etiopiji da obave ruski zadatak, da Etiopiju priključe BRICS-u. Eto to, u vezi Jevreja. Pa ko vlada Jevrima? Znači, dve službe vlada Jevrima.
E, izvinjam se. Reci, pa kažem dve službe vladaju jevrejima, dve ruske službe. I onda, a u Americi je to duboka država, ali najdublja država u Americi, to je rusko-američka ezoterija vojna. Kaki jevreji vladaju svetom? Pa to ljudi, ljudi To misle je što su pitanje, jevreji. da li, to je pitanje, da, to je glavno pitanje koje se provlači već nedeljama. Da li su to, kad kažete, Rusi vladaju, da li su to Jevreji? Rusi naređuju jevrejima, oni koriste kao u oktobarskoj revoluciji svi Rusi Leninovi. nisu Jevreji. Šta? Rusi znači nisu Jevreji. A da vam kažem šta je ovde Ne. masovna stvar u Kanadi. Masovna stvar je da ljudi kojima je maternji jezik ruski negiraju da su Rusi, nego govore da su Jevreji. Svi su imali tu stanicu u Izraelu, su proveli godinu dana i došli ovde u Kanadu. To je masovno. Ovaj, imaju... Pa to je instrukcija. Pa to je instrukcija njihove službe, čoveče. Znaš kako radi ruska služba? Ko tečni kristal, pustiš frekvenciju A, svi crveni, svi komunisti. Pustiš frekvenciju B, svi idu u crkvu, svi su za cara Nikolaja. Pa je bio neki rat u Rusiji kad je padao komunizam? Pa nije, jer oni imaju apsolutnu vlast. Cela država i ruski narod, to je klon službi. To je vevic. To nije država kao zapadna. Imali emisiju o tome. Pa znam, ništa i, čekaj, čekaj, zaključak iz toga. Znači, ako je to tako, pa kad ti dođeš tamo gde je duboka država najbogatija, kažeš da si jevrin i rešio si sve svoje probleme, a šta si to ti znaš? Da, ja sad kad sam bio u bolnici, imao sam neku operaciju i kaže onaj anestezijolog, me pita nešto i kaže neku srpsku reč. Ja ga pitam kako se zoveš, kaže Aleksej. I ja sad je frka da li kažem da li si Rusa koja je Ukrajinac, ona da mi stavi veću dozu ovog. I ja kažem, jesi ti Rus ili si Ukrajinac? A da. On kaže, ne, ja sam Jevrej. Pa da. Tako da je amalgam neviđen tu napravljen. Da, ali ti kad kažeš da si jevrin u Americi, oni odmah misle viša klasa, ima veze ovo. A, duboka država. Pa da, pa gluposti, mislim. Crni jevrej. Slušaj, ponavljam, čitajte Franca Kafku pismo ocu, vidjet ćete muke jevrejske. Čitajte i čitajte razgovori s Mojsijem od Sigmunda Freuda, muke jevrejske. I čitajte životopis Spinoze, velikog filozofa jevrejskog u Holandiji, pa ćete vidjeti kako pametni Jevreji prolaze, a glupi Jevreji mnogo bolje. Pametni Jevreji, oni su izopšteni, jure ih rabini, bacaju na njih anateme, čini kabalističke crne matrice, a ovi drugi samo se jave da je Jevrejin, uđe u zajednicu, oni mu nađu mesto i lepo živi kao Amerikanac. Pa to je o tome reč. Dobro, profesore, hvala. Ćao, ćao, srećan put ovamo. Check. Dobro, samo dvije.